Hvala. Pitaj, mamu. I čovječiće. Neću vam se razmišljam, imam ja ako razmišljam. To je ako se čuoš koji ti kura cijel. Što treba tu ti da shvatim? Od krmače prednje i ove ostale i bit će dovoljno. Pa skidaj, pa skidaj jebem te kozme. Ne, ne, skinu. Šta? Šta sam skinuo ovo što se ovo odradio.
zbaračinu. Da. No, ja to stoji. Ajde kod majstora Stojana, ajde sad ću ja doći zove. Ja samo zvrčit sam. Johan Mesar od 0 do 24 H radi. Mora kecelj da stavi. Ko njima po kućama? Gdje ti ona bela kecelja tvoja? Ostavljaj dede. Ostavljaj. Neću. Dobro, hvala. Još malo kad budemo puniti kobasice, to je to.